Josipovića. E da vidimo ovu borbu, ovo je sudar, ovo je udar. Puno vas je u areni. Upozoreni ste, po jedan od vika. Molim vas, nemoj da vas više upozoravamo. Publiko, možemo li pozdraviti ovu borbu jednim aplauzom po rukou. Tako je. A kako sada napada, Kukan, ne da se li hod. Ljudi, Kukan će zgubiti. Mlad je ovaj malo voli za njega. Maja, gledaj Maji. Sad mu je ić bolan. Ne, šta sam ja rekao? Koga će provaliti? Sudija je rekao, pozdravimo publiku jednim aplauzom pobjednika Vihora, Ante Josipovića.